Egy tájékoztató jellegű és egy bemutatkozási jellegű összejövetelt szervezünk, ami tulajdonképpen a városi önkormányzat és a vajdasági garancia alap szervezésében lenne megtartva. Tulajdonképpen arról van szó, hogy a vajdasági garancia alap írt egy pályázatot, tulajdonképpen ami két dologról szól, az egyik a mezőgazdasági gépek, nagyobb jellegű gépek vásárlásának a hitelezésének a garantálására összpontosul, a másik pedig a földvásárlások hitelezésének a garantálását hivatott előmozdítani. Tulajdonképpen arról van szó, hogy egy olyan lehetőséget nyújtanánk azoknak az érdeklődőknek, akik esetleg nem rendelkeznek kellő összeggel, és hitelt szeretnének felvenni, hogy lehetőségük legyen felújítani mezőgazdasági gépparkjukat, vagy pedig, hogyha olyan döntésük van, hogy újabb földterületeket vásároljanak megművelés céljából, akkor ezt a garancia alap tudná tulajdonképpen garantálni, és a hiteleket valamilyen módon biztossá tenni. Egy konkrét példával ezt körülírná? Hát tulajdonképpen arról van szó, hogy ha valaki szeretne földet vásárolni, ugye akkor jelentkezik a garancia alapnál, hogy szeretné a földet megvásárolni. A garancia alap egy bizonyos természetes eljárás alapján elbírálja ezt a kérelmét, és a garancia alap természetesen utána a banknál ezt a hitelt garantálja, oly módon, hogy természetesen a földvásárló vagy a potenciális földvásárló a banknak tartozik, de tulajdonképpen egy olyan magas szintű garanciát biztosít a garancia alap, amely által ez a vásárlás biztosított. Tehát ha jól értem, akkor a hitelt a termelőknek a banknál kell kérniük, igen. Azonban a garancia alap biztosítja, hogy ők ezt vissza fogják fizetni. Radice o dva konkursa koje garancijski fond otvorio, oba su namenjena individualnim poljoprivrednim proizvođačima, odnosno nosiocima registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Jedan je namenjen za kupovinu poljoprivredne mehanizacije i to traktora, kombajna, priključnih i samohodajućih poljoprivrednih mašina, a drugi je namenjen kupovini poljoprivrednog zemljišta. I jedan i drugi kredit je obezbeđen od strane Razvojne banke Vojvodine, a garancijski fond daje garancije za lakši pristup ovim kreditnim linijama. Oba konkursa su otvorena na praktično u aprilu mesecu i bit će otvorena do 31. oktobra ove godine. Kreditni ciklus je do 7 godina, s tim što su kamate za kupovinu mehanizacije 7,5% na godišnjem nivou, a za kupovinu poljoprivrednog zemljišta 7,95 na godišnjem nivou i oba su znači do 7 godina i namenjena su poljoprivrednicima koji u momentu isplate posljednjeg anuiteta nemaju više od 70 godina. Poljoprivrednici traže zajam od ili kredit od banke i pošto ako nemaju garanciju, onda vi im to pružate. Da li možete samu proceduru onda opisati? Da. Znači, jedan konkurs praktično, što se tiče konkursa za poljoprivrednu mehanizaciju, sva procedura se obavlja preko garancijskog fonda, a kada se radi o kupovini zemljišta, obraćaju se direktno Razvojnoj banci Vojvodine. Ali u jednom i u drugom slučaju ne duplira se aktivnost. Aktivno se radi istovremeno. Istovremeno sa zahtevom za kredit podnosi se i zahtev za odobrenje garancije, bez obzira da li se podnosi garancijskom fondu ili Razvojnoj banci. Jedna se dokumentacija podnosi, a ostalo je stvar saradnje između garancijskog fonda i Razvojne banke, tako da se sva dokumentacija između nas na kraju cirkuliše bez dodatnih obaveza poljoprivrednika. To znači moraju da se osobno jave kod vas u Novom Sadu ili gdje treba da se jave, znači, i koja je potrebna dokumentacija? Znači, mogu da se jave, što se tiče kupovine poljoprivredne mehanizacije, javljaju se u Novom Sadu, garancijskom fondu, u Hajduk Veljkovoj 11, to je u sklopu Novosadskog sajma u Master centru na 6. spratu. A kada se radi o kupovini zemljišta, mogu, što se tiče opštine Subotica, postoji glavna filijala Razvojne banke u Subotici, ovde podnose zahteve. Ali istovremeno informacije i za jedan i za drugi konkurs mogu dobiti i u garancijskom fondu u Novom Sadu, ali mogu dobiti i ovde u Subotici u
filijali Razvojne banke. Što se tiče same poljoprivredne mehanizacije, garancijski fond tu aktivnost radi od praktično od samog osnivanja, od 2005. godine, i praktično pratili smo potrebe razvoja poljoprivrede. U vreme kada smo sa tom aktivnošću krenuli, prema podacima Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, bila je mehanizacija veoma zastarala u Vojvodini, prosek je bilo 25 godina, što znači da ne samo da je teško nabaviti već bilo za njih rezervne delove, nego da takva mehanizacija zagađuje i poljoprivredno zemljište. I to je bilo jedan od razloga zašto smo praktično krenuli sa obnavljanjem poljoprivredne mehanizacije. I sada se već su podaci se kreću da između 10 i 15 godina je prosek poljoprivredne mehanizacije. Mi za sebe imamo izdatih više od 800 garancija u oblasti poljoprivrede. A što se tiče kupovine poljoprivrednog zemljišta, prosečni posed u Vojvodini je otprilike 4 hektara, a znamo da je u Evropskoj uniji mnogo veći, i na takvom usitnjenom posedu ne može da se vodi ekonomija, poljoprivredna ekonomija na pravi način, odnosno mora biti da se obavlja na većem prostoru da bi bilo efikasnije. To je bio razlog za otvaranje ovog drugog konkursa. Što se tiče prošlih godina, bilo je velikog interesovanja za kupovinu poljoprivredne mehanizacije, s obzirom da se ona odvija svake godine, ali imali smo jedan konkurs pre 3 godine i za kupovinu poljoprivrednog zemljišta, i tu je bilo velikog interesovanja. Sada, u ovoj godini, s obzirom da svi čekaju mere ministarstva, znači veće interesovanje za kupovinu zemlje nego za kupovinu mehanizacije. Maksimalni iznos kada se radi o kupovini zemlje je 7 miliona ili ti 10 hektara. A inače treba da napomenem da u ovom konkursu mogu da se jave samo oni koji imaju manje od 30 hektara. Znači, nije nam cilj da napravimo veleposednike, nama je cilj da napravimo jedno pristojno poljoprivredno gazdinstvo koje ima dovoljno zemlje da može da gazduje na pravi način, odnosno da se približi standardima Evropske unije. A kada se radi o mehanizaciji, maksimalni iznos je praktično 10 miliona.